Danas spremamo sočivo. Sočivo može da se spremi na dva načina. Možete kao čušpajz, znači manje vode dodajete i onda bude gusto. I to vam bude prilog kobasicama ili ribi, a ne morate i ništa, ono je izdašno i kalorično, možete kao post na vodi. A možete da napravite i da vam bude sa više tečnosti. Izinstali smo prazi luk, crni luk, šargarepu, dodali smo paradajz i sada ćemo da dodamo sočivo. Ali mi danas pravimo sočivo, u vrtiću je sa junetinom i krompirom, a mi ćemo danas, sad ćemo da nalijemo ovdje i vodu, a mi ćemo da napravimo sa domaćom slaninom i kobasicama. To ćemo dodati pred kraj, lovorov list obavezan, ne treba vam so, ne treba vam začini, ovo je poprilično slano i malo još više ćemo vode i na kraju ćemo i krompir. Prijatno!